Za nas je važan uspeh Bosne i Hercegovine, radujemo se uspehu Bosne i Hercegovine i to govorim najotvorenije zato što bogatija Bosna i Hercegovina znači će i priliku za bogatiju Srbiju. I mi tu nema nikakve ljubomore, naravno, mi ćemo uraditi sve za svoju Srbiju, pravimo ono što mislimo da je najbolje, ali Bosni i Hercegovini, to moram onima koji vole da žive u prošlosti, a ne u budućnosti i ne vole realno stvari da sagledavaju, moram da kažem da se iskreno radujem svakom takvom uspehu, toliko će biti bolje za nas. Kao što ste primetili, nisam se radovao bilo kakvoj nestabilnosti Bosne i Hercegovine. Ponekad su me besmislice koje sam čitao prethodnih dana, da budem iskren, zabavljale. Iako su, nažalost, govorile o tome da neki ljudi ne razumeju dobro ni svoje pozicije, a neki ljudi ne razumeju dobro ni šta se oko njih promenilo. Kao što mi Srbi nismo najbolje razumeli u Srbiji šta se zbivalo padom Berlinskog zida, tako mi se čini da mnogi ne razumeju šta se oko njih zbiva. I žao mi je zbog toga. Što se mene tiče, ja sam predsednik Vlade Republike Srbije, izabran, rekao bih, možda ne uz najveći broj mandata, ali najveći broj glasova u savremenoj političkoj istoriji Srbije, nesumnjivo. Pri tome sam Srbin, ponosan što sam Srbin, ponosan na svoju zemlju i na sve građane Srbije, došao kao prijatelj u Bosnu i Hercegovinu, poštujući njen teritorijalni integritet, poštujući Republiku Srpsku, rekao sam, niko ne može da uništi ni Bosnu i Hercegovinu, ni Republiku Srpsku, jasno stavljajući do znanja da samo dogovori naroda su veoma važni, a čudim se onima koji bi pokušali da od Srbije prave nešto drugo, a ne prijatelja. Što se mene tiče, neće u tome uspeti. Srbija je prijatelj Bosne i Hercegovine, a ti koji nemaju pametnija posla ne rade dobro za svoju zemlju, niti sam naročito uplašen, niti sam naročito pogođen besmislicama koje su objavljivali. Mogu to da rade dokle god hoće i koliko god hoće. Kao što vidite, iste vam stvari govorim u Beogradu, kao što vam govorim u Sarajevu, isto govorim u Moskvi, Vašingtonu i Briselu, moje se reči ne razlikuju. A znate, iako bih mogao da se bavim prošlošću mnogih, na bosanskoj političkoj sceni ne pada mi na pamet.